Pa i sad, ako skupimo preko 3000 lajkova za 2 sata, kupujemo jetski na ledu. Dobio gine, vidio. Evo što, ajde. Evo što, ajde. Ajde, lagano, ajde. Hoćemo sa obojicom ili ćemo jedan po jedan? Jeste ljudi, dobrodošli u novi video Flex Teama. 10 puta luđi nego prošli put, a kada je bio klip, tada sam snimu odmah čim sam ga kupio, tako da eto, obraćava se čovjek koji je kupio kvadrat zbog 2000 lajkova za sat vremena, tako da eto, uglavnom, e pa i sad, ako skupimo 3000 lajkova, preko 3000 lajkova za 2 sata, kupujemo jetski na leto, bit ćemo najluđi, tako da eto, 3000 lajkova i to, e inače od prošlog puta šta smo nešto promijenili, jer je bio odmah iz fabrike, bukvalno imao je blokadu na tip 80 km na sat kada dođe, automatski ga spušta na tipa 75 i to ne da mu preko toga. I sada kad sam prešao 300 km sa njim, konačno mogu da skinem tu jebenu blokadu i sada mogu da poginem kao čovjek, tako da eto, nemamo blokadu, sad bukvalno može preko 120 km na sat, ništa ga ne koči, dokle može, može, tipa najluđe sam ga vozio 140, tako da eto, sada ga ništa ne koči, sada mogu konačno da poginem kao čovjek. Zadnjih 7 dana u Flex Teamu nijedan patiketa. Idemo. Jeste ljudi, evo stigli smo na avalu, ništa uglavnom, idemo sada da nađemo stazu, trebalo nam je jedno, a treba 20 minuta, ali pošto mi vozimo i skinuli smo blokadu, trebalo nam je 10, da ljudi, uglavnom skinuli smo blokadu, sada može da ide preko 120 na sat, a pre, ako se sjećate iz prošlog videa, tipa kada dođe na 70, to mu je fabrički, a kada dođe na 70, on ga spušta automatski na 60, tako da eto, idemo uglavnom na stazu, sve ćete vidjeti, sve će biti snimljeno, preluda je staza, tako da eto, 2500 lajkova ako skupimo na ovom videu, krećemo da napucavamo kvada, da ga buđimo zajedno, sve ćemo to snimati, tako da, eto, izgrmite 2500 lajkova i vidimo se u nastavku klipa, čao! Ali kad stavimo ovu kačigu, najsmešniji čovjek na svijetu. Znate, ovdje ako padnemo, nema nam nazad! Izbaži ti kamera, narkomane! Ide ovim ovdje putem, jer je dole gotovo nemoguće, sad ćete vidjeti bukvalno koliko je zajeban put i sve što, evo vidite, ja kao voditelj sam postao. Ajmo Flex Team! Tako da bukvalno, i skroz zbog lišća propada snijel kvad, evo kao što vidite, umalo, bukvalno umalo da se prevrne. Sada sam Aleksić Foto, au, možete da čuješ tebi. Kamerman je bio kaskader. Holy shit. Pakao bre.